E, ali gle, ovo spremamo da ostaju tragovi. Šaraj. Evo veš, peglaću. Samo spremaj. Kako? Samo spremaj. Dobro. Ništa. Kako se zove ovo? To je spremač. Pozdrav narode. Evo nas u novoj epizodi. 101. bi trebalo. Davide, dokle si došao? Do sedmice, pola. Malo više. Da poprskamo i ovu drugu tablu. Da završimo sa prihranom ovih kultura. Da možemo da idemo dalje. Nešto tu. Davide, ne zivaj. Ko zivao? A ti? Možda. Ma jok, ja. Nisam ja volio da te zivao. Ije. Meni, ja? Meni kaže. I sad ćemo. Ja, kaže, je došao. Vičem, alo, on meni metne ti ga malo. Ali znaš kako on to, mrtav ozbiljan, to je to. Iznervirao se bre. On, ja njemu, alo. Gdje, kaže, ne znam kom je to rekao. Ma šta ti je druže bre? Kada je more to? Šta si zinu? Pa šta, to si zino, kaže. To si zino. Davide. Kaže. Vinogradna mi sezona u sezonu propada. A ja i ti ništa. Jeste vinograd. Samo gledam kako vene. Dajte vina. Meni kaže. Radići. Fazu 2. A šta misliš, Andro? Da i tu posejemo nešto dodatno. Šta ti dodatno? Pa da posejemo neke ove kuruze, kurce, palce. Zahodit će nam tolke kuruze? Pa što, brate, da si lažu jebat. Ma šta će nam tolke? Za folije, da motamo u... u folijoštinu. Pa imamo već dosta za to. Nemoj da rad, druže, pa dobro, to jeste, nego kaže. A meda što se nakupilo, he? Neka, kad je njemu cena. Ne znam. Med mu je u februaru. O, druže, vidi. Biće medića. Morat ćemo kamion angažovati da nam izveze med. Pa angažuj je, bogati. Što je problem? Ma izvućemo s tom prikolicom, bre. Ja, dve imamo bre. Izvućemo mi to, ne treba ništa angažiti. Dve prikolice imamo čovječ, šta ti? Nemoj dera. Čega dve prikolice? I ona moja da vide kad je auto lovi. U jebote, gledaj šta je meda, au. Alo?
Ajde. Pa i ona moja kad editujem prikolica je autolot. Jo. Da. I ona i ona crvena što... I od automobila. I od automobila imamo. Ti ćeš sa autom, Marković sa onom crvenom, ja ću sa onom. A mogli bi mi to kolima, a? Mogli bi mi to autom, šta misliš o tom? Kaže, neće da vučeš header, kaže, kolima, nećeš, a? Da, što ne bi vuku, kaže. Davide, bok te jeba. Da, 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 uzme onaj mali traktor i zakači balirku iza. Traktor se propne. Tu bi se propio traktor. Joj, ali kad budemo aktivirali veliki server, no sve ću da radim Oliveru. Znaš šta mu uzimam? Pogledaj šta uzimam Oliveru na serveru. E. Ovo će Oliver da dobije na serveru, evo kad. Ali, znaš šta moramo samo da uradimo? Ajde, neka David izvuče kao mod. 25 konja ima, druže. Slušaj, neka ga David izvuče kao mod i nek postavi vazdušno sedište. I onda da ga... I dildo na sedištu. I onda da ga, da mu damo da vozi. Iii, bit će... Ili to, ili će dobije Porsche Junior ovaj mali, ovaj još gori, 14 konja, gledaj ovo. Mada, šta ti misliš Davide za Volvo ovaj? Ne, on je 32 konja, može njega, vidi. Oliver, taka. Taj. A moraš ga imati. Nemam ja to. To je DLC, bre. Ovog Volva će da goni Oliver. Ima, čekaj. Te nanim ovako, polako da se vuče s njim. Joj, kad mu budem to uzeo, druže, baš logirat će se. Radimo silažu, njemu zakačimo tog... Taj traktor i neku malu prikolicu. Au. Radić. Davide! Kaži. A šta se desi kad ovaj ključ, ovo kao popravka na traktoru ode do kraja, skroz od dna? Šta bude onda? Crkne traktor. Ja mislim. Ugasi se, a? Mislim. Jel više troši goriva nešto od toga? Troši goriva više, kaže. A nije to dobro saletu poštarski da troši više? Da, troši mi je dobro. Oj, evo. Koda troši njegovo, evo drža. Evo ga drža. Dobro, Andrić. Hoće da igramo Son of the Forest, kaže. Šta mu je s tim? Ne znam. Oliver predloži i on hoće da igramo. Da, Oli predložio, pazi. Kaže, Oli da pravimo kuću. Oli mi rekao. Kaže, kuću da pravimo. Ja počeo smijem, što se smiješ, kaže, da pravimo kuću. Moram i ja da kupim Son of the Forest, nemam. Čuj, kuću da pravimo, važi. Pa ne, on to je njemu u podsvesti, razumeš ti mene? Jednom bo štelac za ovaj go štelac. Čuj, kuću da pravim. Ja završio, da kad će mi Andrić podođem k tebi? Pa možeš, ako ništa nemaš da radiš. Doteraj mi Davide otrove. Ne sečem, neće. Andrić ih je istovario. Nisam, otovario sam, ja sve pripremio. Nemo ojdera, druže. Da će Andrew doći. Oliver. Jeva te, evo. Kuću da pravi. Kuću da pravi. Koliko si uopšte imaš? Imam 17%.
dosta. Malo je ovo, 6 metara, znaš, nije baš... Da. Mislim, ide, ali... Ide, ne želi se. Pa ima, brate. Koga mi Fenđu lepo izvrće, znaš? Kako ne? Lepo ga odiže. Pa je John Deere lepo napre pozadi. Koji je to GPS? Kiša počela. Kiša? Grmi kiša, brate čovječe, šta je s tobom? Evo kiša, popali mi brisače. Vidi. Meni, ali ja ne vidim kišu uopšte da pada. Ja vidim po koju kapljicu. A čujem da u John Deere-u lupka kiša. Da spremač. Znači uradim ove špicić i moram da stanem. Ne mora se prskat po kiši. Ko kaže? Ne pomaže ništa. Šta kaže Davide? Kaže nam spremač 9 metara. A gdje je kiša, nema oblačka nigde. Davide, samo pratimo samle spremač. Kiša, druže, pada. A oblačka nigde nema, gledaj. Pa jebi ga, ovo je letnja. Augustinska. Augustinska. Ovo ide oči kod nas kiša pisati. Meni kaže, meni. Kakva kiša, šta je s tobom, David? Razlati. Meni kaže. Ma čutira, daj Bože. Meni. Meni. Meni kaže. Da ne daj Bože, izvini mi se, molim. Šta, tebi je lepo kad je hladno, jel? Meni super. Meni top, top, topčina, a ja sam prava momče. Jel kupiš sve tu? Kupim još jedan provis. A gdje je taj Davidović? Tamo je kod Andrića. A otrovi moji ništa. Pa desiti. Dajdera vamo, druže. Ne mogu kad je neka traktor. Nisam ja. Meni piše da je neku traktor, ne mogu ući. Stvarno? Da. Neko sam, gdje uđe? Aj sad. Uvijek. Još uvijek ima ono, konstantno nacrtan da je neko. A sad? Dođi. E, sad mogu. Gdje treba doći? Alo! Šta je Len Market? Lene! Sam pravo. Ako nigde oblačka, pogledaj nebo, jebem li ti sunce. Ne, ne, to, gotovo, to ništa. To je sad posle kiša, će to se razići. Nemoj da razruši. Sada ćete land market? Kaže great demand at land market. Najbolja cena u land marketu, ne znam zašto. To znam, nego ne znam zašto. Pa ni ja ne znam zašto cena. Piti Davida. Ja nijesam školovao. Ja nisam išao u školu da bi učio te gluposti.
Malo se vozim ko pesinđer, brate. Pesinđeru, ajde. Znaš šta mi se sviđa? A? Neće ti kažem sad. Andrić? A? Znaš koje odelo nosi Marković? Koje? Fenda. Daj, neću ovo da pokupim. Daj, de, vadi to, ajde. Kikuj ga sa servera, molim te. Joj, kad je neko nesposoban. Kikuj ga sa servera, majke ti. A čak, što bi ga kikuo? Šta će odelu Fenda voziti ovdje? Imam Volvo. Jo? Pa želim da kupim kamion Volvo pa zato. Jeste Fendi majku mu jebem, vidi stvarno. Ima li neko kratko odelo John Deere-sko, samo ovo veliko? Ima majica. Pa to ti kaže. Ima majica. Evo ti majica. To je fertilizer da sipamo. Duks. Evo ti majica, John Deere, vidi. Duksić, to, ima i Duksić. Ima i Duksić. Sipaj da na Davide. Ja buko Duksi, je boli te država. Gdje mi je volio majica? Čeraj. Ćao. Hvala. E sad imam krone majicu. Krone majicu. Meni krone majicu. Veš kakvi sam. Dobro, pa nije rekao krone majicu. To nikad neće imati. Eto mene. Ektraktor imaš sad na ovratini. I ti truši se. Gdje meni fenđa? Čekam Andru ili... Ma jok, piči ti. Se odvojim tamo, ne? Pa da, da se ne bi mimo ilazili, da se ne bi sudarali. Vidim te tamo preko puta. I ja tebe vidim. Vidim i Markovića tamo. Sad kad nam zabijeli traktor... Neće. Neće? Ne, meni ga nije zabijelo, pogled. Hmmmm 29 stepeni. Kako? 29 stepeni. 29 stupnjeva. Pa nisi pio ovaj. Da će nam se vidjeti da će pod kutem napravo. Pod kutem? Kakvi stupnjevi? Stupnjevi su ti pod kutem. Kojim si kutom? Čuješ li ti, Markoviću? Kako pričaš ti, Davide? S ti pod kutom napravljen. Pa nisam ja Oliver. Oliver je napravljen pod kutom, druže. Ovo nije. Kao neko mi zvoni, odjeba nas i ništa. A, jebaću ga ja za to. Polako, vrati se. Oliver upomeren. Odpaljenje. Priča li mi, znaš? Znaš, Davide? I on kao, jao, neko mi zvoni na vrata, čao, čao, i prekide, kao, zove vas, i ništa. I ništa. Doće on, pa lako sad. Doće cica na mice. A, ne znam, pružaš šta bih ti rekao. Al da je preterao, preterao. Da će da pogine, poginut će. Možda je na crpku otišao, ko zna, brate. I da je kod njega, to se ne zna nikad.
Davide! A, ide. Davide? Kaži. Ide li to? Ide li to, Davide? Ide, ide. Pa stane, a? Nešto mi je David čudnovat. Da, da. Zašto si Davide čudnovat? Ne. Što se Oliver plaši tebe? Oj, radići. Plaši se Davide, Oliver. A kad mu je rekao? Kako mu je rekao? I rad tebe, spominjem. Šta mi spominješ? Še, jel uzimam ja tvoje ime usta? Šta onda, šta me spominješ? On čuvaš Olivera. Da. Dobro, Andrić. Saša. Ja ne mogu. Grubić Saša, penzioner. Da, da. 32 godine. Ko je on, 90? 89. 89. Mator, ko Biblija. A što, kakav? Ko, Nenad? Kakav Nenad? Nisam da ja mator, pa šta je to? Sam u najboljim godinama. Tvoj prijatelj, ovaj, Davide. Bočanski. Tvoj prijatelj, tvoj, hehe. Moder, onaj što moduje. Modding, Sale Modding. Salo. Šta onda moduje, družo? Samo možda izmoduje limenku piva, da nema više u njoj pive, to jedino moduje. On je dobar moder. Znaš, Davide? Za pivo, ja. Da, da, njemu daš punu limenku i on moduje i ona bude prazna. Koga mi? Pa onda je mađioničar, brate. Nije, moder. On moduje tu limenku. Kako mu to uspe? A pa, moder. Smanji kapacitet. Jel? Da. Da manje može stati. Ne, nego da ostane prazno, da može više da stane. On isprazni da može opet napuniti, jel? Dobre. Bilija Marković kod njega, on izvadio na sto neku zelenu flašu radioaktivnu, kaže, to je, kaže, liker od pistaća. Beži, bre, idiote. Radioaktivno. Da se zelenaš kako je fuj. Kaže, to je liker od pistađa. I ovdje kad sam ja to pričao Oliveru, kaže Oliver, kliker. Ma ne kliker, Oliver, liker jebote leb. A to kaže Oliver, kliker. Oliver Himen. Kliker. On je Google mučenik. I ne znam da li je iz Google-o. Himen. On skonta šta je to ili nije? Pa pazi, imaš dve varijante Himena. Himen imaš ko žena, ono što postoji u realnom životu. Imaš Himen, onaj plavi čovjek, onaj nabildovani. Znaš, taj crtan je bio aktualan 90-ih. Ti ne znam da li znaš, ti Davide, teško. Marković zna. Znam, da. Gol nabildovan što nosi mač na leđima. Da, da. A, Himen. Jebi ga, njega je posle nasledio Conan. Conan je već moderniji bio kao. Sećaš se Conana? Conan Varvarin. Da, Conan Varvarin, da. Oliver Varvarin. Kada reši rebus. Da. I, kaže, ova slika i salava. I salava, kaže. A ja prekucam njegovu adresu na Teamspeak, znaš, i povukao ga. Sinoć. Si bio tu? Ne znam da, nisam sinoć. Iskucao ja adresu, njegovu onu, baš kako piše. I
poslao kao njemu. I on kao, da, šta šalješ, ovo briši, ovo je rekao, joj, izvini, pogrešio sam. I on čuti, kao, molim, čuti, on ja rekao, Davide, evo sad je stigla ova adresa, na to poruči sve, ne mora da bude intima, ništa, samo nek stigne. Koje mora da stigne, znači adresu, daj, nemoj se zajebavati, bro, šta ti rekao, ništa, sad će to Davide. To sam pristao, kad je rekao, dogovoreno, Davide. Da, Davide, to je završeno. A ne smije ništa pita Davida, čuti, to je to, psuju u sebi. Joj, ali ste ga bili na vukli, da onda lično. Joj, da. Da, to je bilo ono, pokaži ga lično, Nemačko. On pokazuje i otio, joj, on će sada slika, kaže. Gotovo, kraj, kaže. Joj, kud mu dade, kaže. I se sve to prošlo, onda nam je dao drugu ličnu kartu. Ne, vozačku dozvolu, šta je dao? Joj, pa i to će da slika. Gotovo, kraj, nema. Ugasio se bio i... A jesmo ga ko konja jeba. Ali ne, dobar je olika, super je. Isti je koji... Na tim spiku, identičan. Identična podala, jel? Blesov, totalno. Izgubljen bre, sav bre. Nago se kroz prozor, znaš, a sad pozadi u Mercedesu zatamljena stakla, znaš. Da. I on se nabio onako uz prozor, ko si ročao u vozu, znaš, i gleda onako iz, kroz prozor. A čovjek stoji u Škodi pored i odmerava auto, mislim, ono, gleda prag, gleda auto, znaš. I ovaj ti mi spustim prozor. I... Oliver oči oči s njim, povuče se iza, jebote država, zatvaraj ga mene, jebote luda. Eto je narode, to je to. Završili smo s prskanjem za sad. Idemo dalje u novoj epizodi, idem da perem prskalicu da parkiram. Pozdravljam vas i vidimo se sutra u isto vreme. Pozdrav svima.